Ovo je strašna priča i ne znam da li uopšte i da vam je i pričam. Ali aj dobro, ispričat ću vam je. Ali samo iz razloga da vas upozorim na jednu veliku opasnost. Jedno od najvećih zla na zemlji je baba droga. Koga baba droga provoza u njenim kolima, ta je gotov. Njen gospodar je mračni i zli gospodar diler, koji šalje baba drogu u grad da traži žrtve da ih vozi. Ona je vrlo lukava, pa zato nosi masku da žrtve ne vide koliko je strašna. Vrlo je uporna da nađe žrtvu, a onda s njom privlači i druge žrtve i sve ih tako vozi u bol, patnju i smrt. Momci, hoćete li da vas malo provozam? Reče baba droga dvojici drugara koji su igrali košarke na njihovom omiljenom mestu. Opa, i društvo im je mahalo iz kola. Milan je i hteo da se provoza, ali je rekao da nema novaca za vožnju. Ali baba droga je rekla da je vožnja besplatna i da može da povede i druga ako hoće. Drugi dečak, Filip, je odmah svima govorio da je o baba drogi čuo samo loše stvari i da bi bilo najbolje da svi odmah izađu iz kola. To je razljutilo društvo, pa su mu vikali da je kukavica i slabić i da nema pojma o životu. Otišli su velikom brzinom. Sutradan, dva drugara su se ponovo našli na starom mestu. Filip je pitao svoga druga Milana kako se navodno proveo, a ovaj mu je sa oduševljenjem pričao da je fantastično uživao. Samo žao mu je što je bilo tako kratko, ali baba droga im je obećala da će ih voziti i sljedeće nedelje. I da može i Filip sa njima ako hoće. Ni slučajno! Čuo sam da se od te njene vožnje umire, čoveče, reče Filip. To nije tačno. Pa vidiš, pa ništa mi ne fali, reče Milan. Filip ga je ubeđivao da je to ipak loše, ali bez uspeha. Baba droga je društvo vozila svakog vikenda. Vreme je prolazilo. Baba droga je nažalost imala pune ruke posla. A dva druga su se uvek nalazila na starom mestu. Milan je govorio Filipu da nema pojma šta propušta, jer je toliko lepo leteti sa baba drogom da mu ni ne može opisati. Prvo, kad uđeš u kola, kao da ti nešto obuzme noge. A onda velika brzina ti zagolica stomak, ali pravo uživanje je kad se odlepimo od zemlje i počnemo da letimo. To je najlepše. E onda ti više ništa nije važno. Čak ni ne primetiš da si sleteo na zemlju. Ma ne vredi da ti pričam, moraš to da probaš, reče Milan. Filip mu je rekao da je to sad možda lepo, ali od takve lepote se umire. I da će ga to uživanje ubiti ako odmah ne prestane. Milan se samo nasmeja, ali obojicu iznenadi škripa guma.
stigla je baba Droga na motoru. Odmah je pozvala Milana da ga provoza i on je odmah prihvatio, ali vožnja više nije bila besplatna. Morao je da plati ako hoće da se vozi, jer je tako odlučio gospodar diler. Milan je dao sav novac koji je imao u džepu. Baba Droga je nagovarala i Filipa na samo jednu vožnju i to besplatno. Besplatno! Jao, blago tebi, rekao je Milan. Međutim, Filip je odbio vožnju, ali mu se motor strašno svideo. Kako bi se rado provozao. Možda Baba Droga i nije tako strašna kako svi pričaju. Prošlo je puno vremena. Filip se šokirao kad je video kako izgleda Milan. Bio je sav mršav, malaksao i jadan. Filip je zaplakao i molio druga da prestane sa tim jer će umreti. Ali ovaj ga je ubeđivao da je sve u redu. Čak da ima liniju kao maneken. Milan je tražio od Filipa da mu pozajmi nešto novaca da kupi nov duks, jer je upoznao neke slatke devojčice i ide da se nađe s njima danas, a ne može u ovom starom duksu. Molio ga je. Naravno, drug mu je dao novac, ali kad je drug otišao, on nije kupio duks, već dao novac Baba Drogi za još jednu vožnju. Jednom je Milan pozvao Filipa da dođe kod njegove kuće i da ga sačeka ispred prozora. A kad je Filip došao, Milan mu je kroz prozor dodao svoj kompjuter. Međutim, Filip nije bio naivan. Shvatio je da Milan krade kompjuter od svojih roditelja jer hoće da ga proda i da novac da Baba Drogi za vožnju. Kad je Milan izašao, Filip mu je rekao da je to krađa i da on neće u tome da mu pomaže. I još mu je rekao, kad prestane sa Baba Drogom, onda će da se druži sa njim. Ovako ne. Okrenuo se i otišao. A Milan je ostao tužno gledajući za njim. Možda bi on i hteo da ostavi Baba Drogu, ali sad više ne može. To je nešto jače od njega. Prodao je kompjuter za sitne pare i nazvao mračnog gospodara dilera da pošalje Baba Drogu da ga malo provoza, pošto više ne može bez njene vožnje. Naravno, Baba Droga je odmah dojurila i obećala Milanu da će ga sada provozati tako kao nikad do sad. On je bio sav srećan, ali da je znao šta mu se sprema, ne bi ni ulazio u kola. Baba Droga je Milana vozila visoko, visoko. On je osjetio da ga sad nešto celog obuzima, a zatim više ništa nije bilo važno. Čak ni pomisao da će umreti nije bila važna. Samo je zatvorio oči i zaspao. To je zla Baba Droga iskoristila i kada su se popeli na najvišu tačku, bacila ga je sa te visine dole, tako da mu više nije bilo spasa. Smejala se Baba Droga. Mračni gospodar diler je bio ljut na Baba Drogu što je izgubio klijenta, ali mu je Baba Droga obećala drugog klijenta, njegovog druga Filipa, tako da su razvili plan kako da ga prevare i nateraju najzad da uđe u Baba Drogina kola. Kao mamac koristili su jednu njihovu klijentkinju
prelepu devojčicu Aleksandru. Filip je tugovao za izgubljenim drugom, ali prelepa Aleksandra je došla da ga teši. I naravno, šta će? Zaljubio se u nju. Ona mu je bila odlična uteha umjesto izgubljenog druga. Čak joj je i rekao da je voli i da bi sve uradio radi nje. E, to je upravo ono što je ona želela. Pitala je, jel baš sve? Naravno, sve što poželi on bi učinio. A da li bi hteo da se provozaš sa mnom? Upitala je Aleksandra. Naravno, gde god ti hoćeš, s tobom bi išao i na kraj sveta, odgovorio je zaljubljeni Filip. Baš se radovala Aleksandra i odmah poručila kola. Ali kada su kola stigla, Filip se zaprepastio kad je ugledao baba Drogu i njena kola. Ne, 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 govorio je Filip. Aleksandra je govorila Filipu da ne bude mlakonja i slabić, nego da uđe u kola. I ako to ne učini, ona će se naljutiti. Ali on je samo govorio zaprepašteno, ne, ne, ne. Odjednom ga je baba Droga uhvatila za ruku i oštro rekla, ulazi unutra kad ti kažem. On je samo uspeo da kaže, Bože, Molim te, pomozi mi. I u tom trenutku pojavi se anđeo i skide masku baba Drogi i otera je daleko od Filipa. Niko osim baba Droge nije video anđela, ali Filip je primetio da mu neko pomaže. Pokunjena baba je bežala i gunđala što je izgubila Filipa jer joj je video pravo lice. Ali možda vi želite da vas provozam u mojim kolima, reče baba Droga. Ups, momenat. Baba Droga je zaboravila masku. Hoćete li da vas provozam mojim kolima, ha? U ime Isusa Hrista ti naređujem da bežiš odavde. Ovde više nemaš posla, reče anđeo i doda. Deco, zapamtite, nikad, ni malo, ni jednom, ni ponekad ne ulazite u baba Drogina kola. I tako je dečak Filip uspeo uz pomoć Božiju da se odupre baba Droginom napadu. Ko zna šta bi bilo da se Filip nije molio za Milana?